Sada već davne, 2007. godine, Dušan Svilar je pobedio na takmičenju Zvezde Granda i naciju je osvojio svojim šarmom, nenametljivošću, stilom. I kod nas je gost. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Evo, hvala što ste došli. Dušane, nije vas bilo i nema vas puno u medijima. Zbog čega? Da li je to upravo ta nenametljivost koju sam ja najavila? Nije to, nego bio sam posvećen nekim drugim stvarima koje su mi bile bitnije od medija. Svake godine sam se pojavio na nekom od festivala u prethodnih 7 godina i završio sam načinio sam taj jedan veliki životni stepenik koji je bio neophodan za mene, o kojem sam razmišljao još od malena. Tako da je to, eto, zapravo jedan od razloga bio zašto sam bio toliko odsutan. Nije sad da sam se potpuno povukao, ostao sam prisutan kada su u pitanju koncertni nastupi i kada su u pitanju festivali, zato što smatram da karijeru ne čine samo mediji, već i najveći deo živi nastupi, to je ono od čega stvarno živim i za šta živim. Ali hajde da kažemo da ste se uslovno rečeno da ste se povukli da bi završili muzičku akademiju, odnosno... Može se i tako reći, da. Da, da. Dakle, otišli ste iz Subotice, pobedili na Zvezdama Granda, u Zvezdama Granda, došli u Beograd i završili fakultet. Da, da. Eto, prošle godine, 20. septembra, sam završio taj master akademski studije na Fakultetu muzičke umetnosti. I eto, da kažem, jedno veliko životno poglavlje se završilo. Pretpostavljam da ste zadovoljni, srećni. To je bio cilj. Ne zadovoljan, nego presrećan. Da, da. Negde, kada ste govorili da učestvujete, učestvovali ste na brojnim festivalima, ima nastupa, ali ste također izjavili da posle takmičenja da želite da isključivo uživo nastupate. Da, pa to je zapravo muzika, nastup uživo, jer potpuno drugačije doživljavate pesmu iz dana u dan. Nije vam isti život kao što je bio juče, a da ne govorim o godinama pre. Tako da sve može da se doživi potpuno drugačije, ambijent u kom se izvodi, može da vas inspiriše na neko od životnih situacija. Tako da ja mislim da je to možda i najveći izazov. Nastupati uživo pred publikom i dati im nešto sasvim novo. Bez obzira da li pevate istu pesmu, ali možete potpuno na drugačiji način da im je prezentujete. Rekli smo da je prošlo više od 10, zapravo 11 godina kako ste pobedili Zvezdama Granda. Da li biste se opet prijavili sada? Da li biste sve ponovo isto? Ja sam tada imao 16 godina. Meni je to stvarno delovalo tada kao igra. Možda bi mi danas delovalo kao igra, ali iskreno kada znam da sam već prošao tako nešto, ne bih se ponovo prijavio čisto zato što mi ne treba. Ali svakako smatram da je to jedno od lepših iskustava u mom životu gde sam stvarno upoznao život, mogu da kažem i životne prijatelje sa kojima se eto družim već preko 10 godina. Tako da nemam, kako da kažem, nemam uopšte ni jedno loše sećanje na sve to. Ne sad zato što sam izašao kao pobednik, nego stvarno nemam, ni kroz proces rada, ni kroz upoznavanje sa svim tim ljudima, nekako bilo mi je super. Sve je proteklo lepo, glatko, pobedili ste, pevali ste pesmu Zdravka Čolića. Da. I zašto baš Zdravka? Da li su vas upravo zbog toga što ste pevali njegove pesme poredili sa njim? Ili je on zaista vaš omiljeni pevač? Zapravo, kroz takmičenje ja sam više pevao pesama od pokojnog Tošeta Proeskog. Sa njegovom pesmom sam i počeo takmičenje, sa njegovom pesmom sam i zvanično završio takmičenje, to jest pobedio. Ali je nekako tada u tom trenutku naravno bilo više zapažena interpretacija Zdravka Čolića, verovatno zato što on jeste bio jedan od mojih muzičkih uzora kada sam bio dete. I privatno se nas dvojice i stvarno i poznajemo i on je stvarno fenomenalan i kao čovek i kao umetnik. O tome se već i dokazao javnosti, tako da verovatno su ljudi po tome i prepoznali tu neku interpretaciju jer sam bio inspirisan svakako pesmama koje je on pevao.
Dušane, tada je bilo tako, prijavili ste se, ne bili postali i došli do svog cilja, a to je da se bavite pevanjem. Da li je sada to neminovno? Da li su ova takmičenja koja gotovo ima na svakoj televiziji nekako danas jedini način da se neko probije, da tako kažemo, na muzičkom nebu? Pa nije jedini način, ali jedan od lakših načina jeste to. Ne mogu da kažem uopšte da je lako izaći i takmičiti se pred žirijem i pred tim prenosom koji stvarno gleda veliki broj ljudi. Parem tada je bilo tako u naše vreme. Ja sam bio tada na jedinom muzičkom takmičenju koje je bilo na televiziji, tako da je naša odgovornost bila i veća, jer mi smo imali, ja mislim, svake nedelje 6 miliona gledanja ili 7, tako nešto, baš je bilo praćeno. Po nekim statistikama kažu da je to bilo najpraćenija sezona ikada. Ali postoji još jedan način da se probijete na muzičko nebo, što bi se reklo, ali to je autorski rad. Nije sada neophodno biti sve vreme na televiziji da bi se nešto postiglo. Ukoliko imate stvarno neku ideju koja je afirmativna, vi možete da je prezentujete na neki digitalni nosač zvuka, možete da prenesete na internet, na YouTube, gde je taj servis besplatan. Tako da je danas, ja mislim, mnogo dostupnije tržište muzike nego što je bilo pre, ali opet, bez obzira koliko imamo tehnike i koliko nam je sve to olakšano, što možemo da postavimo na internet snimak sa mobilnog telefona, i dalje je ono što je najbitnije, a to je ideja. Ideja je ta koja je pokretač svega. Tako da, eto, ako imate dobru ideju, možete da napravite nešto. Ako nemate dobru ideju... Da li i to sve spada negde u reality program ili ne? Ne bih rekao. Ne. Ne bih rekao. To je prosto neka sama promocija i negdje gde mladi pevači prosto su i prinuđeni možda, ili na kraju krajeva internet jeste značajan medij komunikacije, odnosno jeste, postaje medij gde mladi svakako slušaju i vide. Tako je, internet je postao jedan od praćenijih medija i to je već svima poznato. Ali opet mislim da se potpuno drugačiji utisak ostavlja kada se nešto sluša uživo. Evo ja sad kao slušalac. Drugačije mi je bilo kada sam slušao moju omiljenu grupu Toto preko televizije i preko interneta i kada sam otišao na njihova oba koncerta koje su održali u Srbiji, jedan 2006. i jedan 2015. Potpuno je bio drugačiji doživljaj. Neuporedivo bolje. Jasno. Tako da opet, ja sam više za tu živu varijantu nastupa. I upravo uživo i nastupate na festivalima i to negde povezuju vas, odnosno često balansirate između etno i klasične muzike. Pa kako kad? Kako kad? Stvarno u životu do sada sam snimio dosta urbanih tih, ne mogu da kažem ni stilova. Ja generalno više muziku ni ne delim stilove. Za mene muzika je jedan jezik i postoje dijalekti. Tako gledam na muziku. Postoje pesme koje su bile možda više inspirisane ritmom narodnih igara, pa postoje pesme koje nisu bile inspirisane takvim ritmovima, instrumentima koje su popularni na severu naše zemlje, to su tambure. Sa njima sam isto radio, a sa njima radim i često. Da, sarađivali ste i sa Jadrankom Jovanović i sa Kemalom Montenom. Tako je, Vojkanom Borisavljevićem, da. Jovom Maljokovićem. I da li su svi oni ostavili negdje, pretpostavljam da jesu, traga, i o kakvim projektima je bila reč? To su zajednički projekti, muzički projekti, i jako mi je drago što ti nastupi i dalje traju, jer mi imamo stvarno jednu lepu razmenu energije kada su u pitanju ti uživo nastupi. I ono što stvarno moram da napomenem, to jeste, to su sve umetnici koji uživo nastupaju. To je jako bitno naglasiti. Imali smo više nastupa i zajedno sa
našom primadonom Jadrankom Jovanović, sa Jovom Aljokovićem, njegov etno jazz projekat, sa Vojkanom Borisavljevićem, Beogradsko proleće, retrospektiva Beogradskog proleća, saradnja sa Orkestrom Ministarstva odbrane Stanislav Binički, saradnja sa Orkestrom Ministarstva unutrašnjih poslova, sa Subotičkom filharmonijom, sa Novosadskim big bandom. Nekog ću možda i zaboraviti, ali nek mi ne zamere. Ali svakako šarenoliko, ali opet bezmalo, kako bih rekla, krem de la krem. U ovom trenutku, na našem muzičkom nebu. I to je nešto što meni stvarno prija i meni je to zadovoljstvo. Svi ti nastupi su uvek posećeni do maksimuma. Jer baš dolazi taj krug ljudi koji želi da čuje uživo nastup. E sad, s obzirom na to, na te različite muzičke pravce i različite sastave, da li to spada u neko eksperimentisanje i traženje možda nekog budućeg pravca ili prosto talentovanom čoveku može leći i jedno i drugo i možda nešto? Može se i tako reći, znate, ali kada obratite pažnju na sve te saradnike, svi mi u suštini radimo sa istim ciljem, a to je da prenesemo tu poruku koju smo hteli kroz pesmu. To je glavni i osnovni cilj, sada nešto je to obojeno sa simfonijskim orkestrom, nekada je to sa velikim tamburaškim orkestrom, ali to su sve živi instrumenti, analogni instrumenti, što je isto bitno. Tako da sa takvim muzičarima možete da stvarno izvučete lepu emociju kada treba nešto da se otpeva, interpretira, izvede, pa čak i napiše. I to je ono što nas čini živima. I naglašavate umetnike koji isključivo nastupaju uživo i naglašavate sada žive instrumente. I da li je to jedina prava muzika? Ne, smatram da je to jedina prava muzika. Ne. Ali je to jedino pravo uživanje? Pa znate, možete da uživate i u elektronskoj muzici. Dobro. Mislim, lično volim muziku i Jean-Michel Jarre i Vangelisa i Janija, ali to je, ja više volim to da slušam kao instrumentalnu muziku. Naravno, postoje i moderni žanrovi, današnja pop scena na MTV-u i VH1-u sadrži te elektronske zvuke sa synthesizera i sa drugih instrumenta koji mogu da imaju smisao. Ja mislim da mi samo nismo dovoljno eksperimentisali u tome da bismo mogli da napravimo nešto što je kompaktno i da zvuči, kako da kažem, interesantno i logično. Ali možda bismo trebali da se pozabavimo tim. Ali svako ko je lakše, verovatno, ne lakše, nego sigurno je lakše stvarati muziku sa digitalnim zvucima, jer možete odmah da dobijete to neko sazvučje kada imate tu neku ideju. Da, i preko kompjutera. Ali opet se vraćamo, bitna je ideja. Jest. Želim sada, kada govorite o eksperimentisanju, da li je eksperiment i pesme Kemala Montena kroz sa tamburicom, je li? To je neobično ili je to ipak spadalo u eksperiment? Zapravo, evo ovako. O čemu se radi? To je bila poslednja Montenova želja. On je nameravao svoje pesme, svoje hitove da snimi uz tamburaše i taj projekat je pokrenut. Našli smo saradnike u Novom Sadu koji su krenuli da rade na tom projektu, međutim desilo se to što se desilo, napustio nas je Monteno i projekat je ostao nedovršen i tada smo odlučili, moj producent Gane Pecikoza i ja, da završimo taj projekat u njegovu čast. Tako da je taj projekat sada već na nekih 95% što se tiče završnog snimka. Tako da ostaje jako mali deo da se završi taj projekat i eto, nadam se da će na proleće to da bude i realizovano. Koje pesme će se naći? Mi smo snimili nekih 20 pesama. Dobro. Za koje smo u stvari našli na spisku koji je bio tada aktuelan kada je Monteno trebalo da radi taj projekat. I snimili smo sve te pesme i one koje budu, kako da kažem,
zadovoljile taj, zadovoljile tu kompilaciju na jednom disku, te će se i na CD-u naći. Ne mogu zbog dužine trajanja svih 20 da budu, ali svih 20 mogu da se izvedu na koncertu. Učestvovali ste dva puta na Beoviziji. Tako je. Ne, u stvari, zapravo, na Beosongu jednom i na Beoviziji jednom. Dobro. Da, Beovizija je od prošle godine obnovljena. Beosong je bio u pitanju 2013. godine. Tada sam osvojio drugo mesto sa pesmom Spas. A prošle godine treće mesto sa pesmom Pod krošnjem bagrema, čiji je autor Goran Kovačić. On je kompletan autor pesme, a autori pesme Spas su Mahoni i Rastko Savić. Kako je iskustvo? Pretpostavljam da ste se ipak nadali da ćete pobediti. Znate, svako kada krene u taj proces rada i neke ideje, izrade neke ideje za tu pesmu Eurovizije, u svakom postoji neka vrsta nade. Imali smo veliku nadu i prošle godine i kada je bio Beosong u pitanju, ali nekada ta nada nije dovoljna. Nekada je bitno da se poklope još neke stvari. Podršku publike smo svakako imali, jer zbog publike sam prošle godine i dobio treće mesto. Da publika nije glasala, verovatno bi bio negde na 12. ili 13. mesto, zato što postoje te dve vrste ocenjivanja, nešto što daje stručan žiri i nešto što daje publika. Često tu dolaze nesuglasice u vezi sa tim stvarima, ali okej, to je nešto što je sve subjektivno mišljenje i... Nesuglasice tipa da vi ipak spadate u neki nekomercijalni tip, odnosno ne stvarate... Ne, nego kažem nesuglasice u vezi sa tim glasanjem, jer često se desi da publika daje jedan svoj sud, a žiri ima sasvim drugačije. Sad da ulazimo u te razloge, ne bih, verovatno su... Ne verovatno, nego sigurno jesu subjektivni i ne treba zameriti tim ljudima, prosto svako ima svoje mišljenje. Uostalom, ako su oni stavljeni na mesto žirija, imaju sigurno to pokriće da budu tamo. To što želim da vas pitam, vi ne stvarate komercijalnu muziku, međutim, ipak vas nacija voli. Zbog čega? Svi vas vole. Pa ja stvaram komercijalnu muziku, možda ne komercijalnu u tom smislu da sluša 100% stanovništva, ali stvaram muziku u kojoj mogu stvarno da budem iskren. I uvek volim da otpevam pesme koje sam doživio. Ali nema odstupanja, nema odstupanja u tom nekom previše modernom i kompjuterskom ritmu. Da, pa još nisam, rekao sam, još nisam krenuo da eksperimentišem sa tim, ali ako budem krenuo da eksperimentišem, onda ćete čuti. Ali u svakom slučaju, uvek se trudim da pevam nešto što osjećam i nešto što razumem. Jer ako pevate nešto bez razumevanja, mislim da to nema smisla. Meni je lično najviše odgovaraju teme koje su se desile meni, ali mogu da otpevam i teme koje su se desile meni bliskim ljudima. A želim da vas pitam, evo sada smo se dotakli te teme, kako gledate na pojavu raznih sada trendova i stilova u muzici, upravo komercijalnih, na koje mislim gde se više koristi kompjuter, autotune, rap, muzika, teške reči i tako dalje. Svako vreme... Pre svega sam mislila na tu komercijalnu muziku, kada sam vas pitala malo pre. Da, svako vreme donosi neku svoju aktuelnost. Mislim da muzika kroz neko vreme menja svoju ulogu. Ne mogu da kažem da postaje beznačajna, jer nije beznačajna čim se i danas stvara. Ali mislim da je muzika imala drugačiju poruku 80-ih godina u odnosu na danas. 80-ih godina vi ste kroz snimljenu pesmu mogli da prenesete poruku nekom dalekom prijatelju ili možda što je još bolje vašoj devojci sa kojom, eto, možda više nemate kontakt, znači nije više vaša devojka, ali jednostavno, šta se dešavalo? Dešavali su se ratovi. Ljudi su se ocelili na drugi kraj sveta. To je možda bio vaš komšija. Vi nemate više nikakav kontakt sa njim. Muzičar ste, snimili ste pesmu,
preneli ste mu poruku kroz pesmu koja je verovatno njemu poznata, ili neki tekst, ili neki stih koji je bio vaš, da kažem, eto, između vas. I on je tada dobio svoju poruku na osnovu koje vam je našao vaš kontakt i javio vam se ponovo. To se dešavalo. Danas je to sve mnogo direktnije. Znači, postoji taj internet kada se vi možete javiti prijatelju putem bilo koje socijalne mreže. Realno, svi smo danas dostupni. Svako ima sada svoj lični broj telefona, neko ima i dva broja, neko ima i tri. Tako da danas smo dostupni i ne moramo više da komuniciramo na taj način. Dakle, muzika je danas promenila ulogu. Nema više takvu ulogu, sada ima ulogu, recimo, da predstavi, recimo, to, kako da kažem, svakodnevno ponašanje, ulično ponašanje. E pa, u tom smislu, da, gde ste vi, ako kažete da stvarate komercijalnu ulogu, vas nema na naslovnim stranicama tabloida, vas... Meni stvarno ne interesuje da budem u novinama gde, ono... A opet kažete da je i vaša muzika komercijalna, dakle imamo... Jeste. Znači, muzika koju ja pevam i interpretiram jeste komercijalna iz razloga zato što pevam teme koje su većini odraslih ljudi poznate. Ja isključivo pevam o ljubavnim temama, to je nepresušni izvor i to je nešto što mene inspiriše. Ja sam tako inspirisan u ovom trenutku i to je nešto što mene interesuje da pevam. Iskreno, nisam još ni jednu psovku otpevao. Ne mogu da kažem da ih ne koristim, koristimo svi psovke, ali nekako u muzici mi nije to učtivo. E sad, to ne mora da znači da sam ja u pravu. Očigledno je da nisam u pravu čim se to danas koristi. Mada postojale su psovke i u rap muzici koje smo mi slušali kad smo bili mali, tako da... Jasno. Ali svakako, evo, u skladu, upomenuli ste ljubav, u skladu i sa današnjim danom i praznikom. Da. Vi ste nam idealan gost za emisiju. Svakako, želim da vas pitam da rado se odazivate i humanitarnim, odnosno na pozivima da nastupate na humanitarnim koncertima i volite da pevate i duhovnu muziku. Pa da, mislim, humanitarni nastupi. To je nešto što stvarno, kada mogu i kada sam slobodan, izađem u susret, jer smatram da ako bar mogu pesmom da pomognem, ako već nikako drugačije, mi stvarno nije teško. Opet kažem, bolje pevati negde nego pevati kod kuće u četiri zida. Postoje neke kolege koje stvarno ne žele da izlaze na humanitarne nastupe iz razloga jer nisu plaćeni. Ali ja im kažem, opet, isto je to, pa bolje da pevaš negde nego da pevaš kod kuće za džabe u četiri zida. Jer pevat ćeš i kod kuće za džabe, pevat ćeš i tamo za džabe, pa bolje ti je tamo da pevaš za džabe. Imaćeš bar interakciju, ovako imaš interakciju sa zidovima. Tako da ima malo više istine u tome i stvarno ljudima je potrebna pomoć. Mislim da humanitarne akcije nisu laž. Duhovna muzika, pomenuli ste to, da, kao mali nastupao sam u crkvenom horu, tada sam pevao kao dečak i desi se nekada isto da se priključim nekom horu, ali to nije toliko često iz razloga jer imam puno obaveza, uglavnom vikendom kada se to i dešava, tako da to je jedna lepa uspomena. Da li su vas ti nastupi u crkvenom horu upravo negdje i odredili u ranoj mladosti? Pa nisu, zato što nastupi u crkvenom horu su mi pomogli da ostanem u toj nekoj tehničkoj kondiciji kada je u pitanju glas i da dođem, kako da kažem, već skroz pripremljen na bilo od kojih takmičenja. Ne mogu da kažem da sam ja u horu naučio sve da pevam. Nisam naučio sve da pevam, ali... Hor je imao značajno mesto u razvitku mog glasa pre nego što sam upisao muzičku školu, zato što sam tamo već stekao neko pevačko znanje. Imali smo stvarno jako dobre dirigente tada koji su stvarno vodili računa o nama. Onog trenutka kada sam ušao u mutaciju, nije bilo dozvoljeno da se peva, da se ne bi
upropastio glas. I kako izgledao prvi nastup Dušana Silara? Moj prvi nastup je bio 1993. ili 4. godine kada smo bili na Divčibarama. Bili smo tada na skijanju porodično. Ja imam inače dva starija brata, oni su tada bili mnogo svesniji života nego ja. Ja sam imao svega 3 ili 4 godine i tada sam otpevao po prvi put pesmu tamo daleko na jednoj pozornici. I sećam se kada sam završio pesmu da sam dobio aplauz i da je jedna devojka iz publike poklonila Marsa čokoladicu. Eto, dobili ste. Imali ste i honorar. Takođe, ono što ne znam da li naši gledalci znaju, jeste i da nastupate i u predstavama, odnosno da glumite u predstavi Crna ruka. Da, zapravo to je muzičko-scensko delo. U pitanju je mjuzikal u režiji Ljubiša Ristića, na tekst Puriše Đorđevića. Mjuzikal koji je u trajanju od 2,5 sata, bez pauze. To je jedan ozbiljan mjuzikal, u pitanju je istorijska tema, koja je mnogima već poznata. Tamo tumačim ideju, to je što bi neki rekli ulogu, Dragutina Dimitrijevića Apisa, koji je stvarno bio inspirativan za mene kao jedna istorijska ličnost koja je ostavila neizbrisiv trag u našoj istoriji, u novijoj istoriji u stvari. Pre toga zapravo moja prva uloga je bila uloga Alfreda u opereti Slepi miš u produkciji Pozorište Dadov u saradnji sa Fakultetom muzičke umetnosti u Beogradu, režiju radio Vladan Đurković. To je u pitanju komična opereta koja je na neki način svima nama sa fakulteta tada na katedri za solo pevanje dala šansu da se pokažemo i na jednom takvom muzičko-scenskom delu. Tu smo imali 4 uspešne izvođenja, od toga su 2 bila u pozorištu Dadov, ili 3. 3 u pozorištu Dadov, da. 3 izvođenja u pozorištu Dadov, jedno izvođenje u kući kralja Petra u sklopu Belefa i na kraju te godine smo imali nastup u Narodnom pozorištu. Tako da to je, eto, kako da kažem, bilo jedno priznanje za naš rad i sećam se da je publika super prihvatila naše izvođenje bez obzira što nismo deo Narodnog pozorišta, ali eto, došli smo kao studenti i odigrali smo jednu lepu predstavu. Pretpostavljam da je učešće u Crnoj ruci naporno za vas i da ste mnogo toga naučili. Znate, Dragutin Dimitrijević Apis, bar po onim pisanim tragovima koje su ostali, je potpuno suprotna ličnost od mene. Tako da je to svakako bio izazov tumačiti jednog takvog lika. Ono što mogu da kažem jeste, bilo je meni teško recimo sa tom cigaretom. Pošto su znali da je on pušač. Ja pre toga u životu nisam povukao dim, tako da je to za mene bio šok, jer u 26. godini sam po prvi put uzeo cigaretu u ruke i kao rekao, kako ću sada? I nije problem, izdržao sam ja to, nego kada treba da se radi koreografija, kada cigareta ostaje, da kažem, na usnama, e tada je bio problem, zato što sve vreme kada se zadišete, uvučete zapravo dima cigarete, a ja koji nisam navikao na konzumiranje iste, je mene teralo na taj kašalj, ali nekako sam izdržao na predstavama, još nisam nijednom ispljunuo cigaretu, tako da sam se na neki način već i navikao. Ali u svakom slučaju je to jedno lepo iskustvo. Lepo iskustvo, ali svakako, da li negde gluma mami Dušana Svilara ili... Ne, pa ja sam se tu operisao od Dušana Svilara. Dakle, kada sam obukao oficirsko odelo, tada sam shvatio, to više nisi ti i to je to. Apsolutno. Svakako da se sada gledalci pitaju kada mogu videti predstavu i kada mogu čuti Dušana Svilara.
Da, pa imali smo do sada 5 izvođenja u Sava centru na velikoj sceni i imali smo 5 izvođenja u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. I da pomenemo, ja se izvinjavam, ko još učestvuje u predstavi? Znači, u predstavi, to jest u mjuziklu Tanja Crne ruke, učestvuju i Rada Đuričin i Tanja Bošković i Vlasta Velisavljević i Nikola Ivačkov, onda balet KPGT-a. Ima preko 50 učesnika, ali ja sam sada naveo glavne uloge. Dakle, pravi spektakl, muzičko-scenski spektakl. Jeste, jeste. I kakva je saradnja sa kolegama bila? Super. Odlično. Super, super je bila saradnja zato što meni je jako bilo drago kada sam stvarno sa svim tim glumačkim, kako da kažem, seniorima imao priliku da radim sa njima. I sa Tanjom, i sa Radom, i sa Vlastom. Rad sa njima mi je baš pomogao da taj musical spremimo u veoma kratkom vremenskom periodu. Imali smo svega 39 dana do premijere od onog trenutka kada smo se dogovorili da ga radimo. Musical koji je u trajanju od 2,5 sata, sa kojim ne postoje pauze između činova. I fizički to treba izdržati. Ja sam u tih 2,5 sata imam samo jednu scenu, ja mislim da imam svega 30 sekundi da odem iza scene, da dođem sa druge strane. I u tom trenutku kada trčim tih 30 sekundi, bukvalo mi dodaju vode da uzem par gutlja i onda se vraćam na scenu. Ima puno da se peva i ne bih previše da otkrivam. Mislim da je najbolje da publika sama se upozna sa tim delom, jer režije Ljubiše Ristića je stvarno nešto što treba doživeti. Da. Svakako moram da pitam gde Dušan Svilar nastupa. Gde vas možemo čuti i videti? Evo ovako, prošle nedelje sam bio u Nišu. Imali smo tamo koncert sa orkestrom Impresija. Sada se spremamo sa novosadskim Big Bandom za Rijeku. Pa ćemo ići tamo. Onda bi trebalo da bude koncert u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu, opet sa Big Bandom. Eto, sprema se u maju mesecu. Sprema se Beogradsko proleće sada u aprilu. Sutra petak. Da. Sutra smo u Aranđelovcu. Gde? U Domu kulture. Tako da, eto. Ima nastupa. Ima nastupa, ima poprilično nastupa. To su, kako da kažem, sada javni nastupi gde publika može da bude prisutna i postoje privatni angažmani koji su zatvorenog tipa. Koji su za, eto, nešto manju publiku, da li ima razlike kada se nastupa pred većim brojem ljudi ili manjem? Šta ti više prije? Šta vam više prije, pardon? Pa, kada imate taj auditorijum gde staje manji broj ljudi, onda stečete utisak neke intimnije atmosfere. Kada je u pitanju veliki koncert i veliki nastup, ta atmosfera je malo ugušena iz razloga jer tada je i bina udaljena poprilično od publike. Lično meni ne smeta ni jedno ni drugo. Ali mislim da intimniju atmosferu možete da dobijete u manjem auditoriju. I svakako moram da pitam, iščekujemo obrade pesama Kemala Montena, međutim, kada će Dušan Svilar objaviti album? Album, ja se nadam, do kraja godine. Dakle, postoji 5-6 pesama koje sam snimio za festivale u prethodnih 5-6 godina, tako da bi to trebalo još, recimo, neke 2-3 pesme da se snime i onda možemo da kompletiramo taj album. Dušane, mnogo hvala što ste gostovali u današnjoj emisiji. Moram da vas pitam kako ćete provesti danas dan i uopšte da li vi današnji dan slavite kao Dan zaljubljenih ili Sveti Trifun i da li je uopšte bitna ta podela? Meni nije bitna podela. Ja ću dan provesti onako kako sam u mogućnosti. Pa sam čitao na internetu nedavno, kaže, dan zaljubljenih, danas ću da provedem dan tako što ću 4 puta da jedem. Ja ću danas dan provesti sa devojkom i meni će to biti lepo. Super, drago mi je. Hvala mnogo. Hvala vam. Što ste gostavili emisiju Uz jutarnju kafu.